Pozdrav dragi narode, evo nas u novoj epizodi. U današnjoj epizodi beremo kuruze. To jest pomažemo Oli u berbi kuruza. On čovjek nema prikolicu, ali ima berač, pa ću ja da mu pomognem da se to završi. Tako da ćemo da ga sačekamo da dođe i da ovu našu prikolicu sredimo, pošto sam creva zamenio. To će biti dobro. O, vidi ovog. Alo. Gdje si evo ga držao? Gdje si domaćine? Što iskačeš iz tog traktora, pa nije to... Šta će? Da te vidi, Oliver se ubije odmah. Šta radiš? Ništa, evo, čekam Gullivera da dođe, da idemo da beremo kuruze. Idem da teram ove prikolicu, da obere to što ima. Ima on, boga mi, dve njive. Pa koliko uradimo danas. Koja je njegova, beše, sto? Jebem li ga, zna on. Pratim. Rekao da vidim gdje oremo, da li sam ja tu blizu da izorem suncokret. Ako je suncokret, to je ona tabla pored, jesi. Evo ga. E pa čekam onda i vas, evo ga. Gullivere, gdje si? Gdje si, mačko? Jebe mi ti državu, gdje si? Zro. Jesi podmazu sve ovo što treba da podmažeš? Prema je ko zapeta puška. U, dobar. Kad će prikolicu, mano? Vide kak je, vide. Vide. Uhuuu. Ajde, idem da. Ajmo. Ne, vide ovo. Ovo je Andriću. Ti, Olivera, znaš gdje ti je njiva? Znam. Šta treba? Pa idem za vama, tu ja orem suncokreta neki izgleda. Ha, ajde. Da probamo nova creva, vide radi, ej. Vide radi, ej, govori. User disconnected from your channel. Ali ovo je Oliver, gdje ide? Ne zna on ništa. Oli! E? Šta radiš? Evo. Jesi do suvolju u golfu? Nisam. A, pa znamo zašto nisi. Znam zašto nisi. Zašto? Nisi drko sinoć, pa ti se tresu ruke. Čekaj da se ja okrenem ovdje, stani Oli, da prođem ja samo, stani da prođem, mora se okrenem ovdje. Ajde jednom da mi zakači kardan, ne. Evo dolazim, čekaj. Čekaj, sam da rasklopim berar, stani. Evo ti kardan. Vidje ga. Pa šta radiš to, druže? Ajde, radi nešto, druže. Opa. Lepo se izravnaj, Guli, jebem u državu. Si vozio nekad ovo, druže? Koje more? Vidje? Koje more? Vidje ga šta radi.
Ije, čekaj, zove me. Telefon mi zvoni. Bere li to, Rever? Radi li to, valja li? Vidi, ali uvlači, jebe mi ti državu, pičku. Dobar, dobar. Ide li guli? Ide, ide. Druže, ovdje si napravio razor, samo da znaš, Andrić. Šta ću? Kontra si uzoro, šta radiš to, druže? Tako treba. Pa znam da nije tvoja njiva, druže, ali... Pa sve jedno ćemo da spremimo to šta. Kaka... Gulivere... Kaka ti ovo zelena stabljika, pa tebi kuru zelen, druže. Vide ovo, vide. Vide. Čudan neki, kaka... Koliko imaš u tom bunkeru? Ima pola. Ajde još, pravi, ajde. Al ti je uzor ovo, Olivera, možeš se ubiješ samo, brate. Moram ja da nabavim taj zeleni kurz što ti imaš. Vide, neki GMO, druže, nije ni sazreo kako treba, vide. Pa naravno kad je seme stajalo ulje u kastrolu. Olivere, Olivere! Šta ja to čujem, Olivere? Ne vozi golfa od jutros. Jel? A, ne može da ospe ulje. Tresu mu se ruke. Dobro, beri polako, to skidaj, šta ćeš? Jebi ga, ne more brže, šta radim ja? Polako, pa i ne žurimo nigde, šta? A, si mu uzor o njivu, druže. Vidio šta je radio, jebe. Sve to dobro. Zvrde, to lijepo, alo. Lijepo je, ali dobro. Joj, druže. Ja se upucaš u nogu, Olivere, kad budeš vidio šta je radio. E, znaš šta bi ti mogao, Olivere? Mogao bi da spojiš te dve njive, znaš?
Što nije bilo loše. Ovo, ušte ne bi bilo loše, da znaš. Misliš? Da, da. Gde misliš da te on sluša? Ne čuje taj ništa. Čuje samo kad kažeš Jadranka. Da, čuje Jadranka. Jel' Olimira, kad smo već kod toga, gdje ti Aleksandar ili te zvala? Pute bre, pute. A te zvala da je oplodiš? Da je osemeniš. Ne čuti bre, me ti zrao. Te zvala Aleksandar da je osemeniš? Ajde, moraš da iskipuje, druže. Dođi vam, na iđi. Ajde, na iđi, čekaj, samo. Ispravi se, ajde. Ispravi se šta si se zgrčio, vide ga, šta je radio. Je li Oliver? Te zvala da je oplodiš, da je osemeniš. Dobro je, dobro je, stani sad. Opa, ajde, vide ovo, cipajde. Može li to? Čekaj, čekaj. Vika, ide ovo sad, ide. Vide, čekaj. Ugasi se svetla, druže. Čekaj, ne može, stani, stop. Vrati. Ne valja. Stani, ovo je malo zajebano, taj tvoj berač moraš da vratiš u prijeđešnje stanje, stani, da bi to moglo da funkcioniš. Aj, probaj sad. Ajde. Ajde. Valja sam. Mora. Slikaj. Vide. Slikaj. Ja slikam, druže. Opa, vidi što prosipa, zmaj. Pola pije, pola šarcu daje. Ajde, beri, čekaj da se ja izvučem. Ti ugazi mi ovo malo oranja što imaš ovdje. Nemoj gasi to bijede malo što ima. Tera je dalje, ajde. Orde, nisi mi rekao. Šta ti kaže, druže? Pa da li ga je zvala Aleksandra da je osemeni? Jeste. Nego on je odbio. Kaže, hoće da me navuče, kaže, u problem. Da me navede na greh, da, ja kajem kakav greh je, evo te, Momčilo i Gavrilo, opa, Olivere. Gdje su oni? Olivere. Ne čujem od traktora, berača i... Čekaj, sad će ti priđem, ja sad čekaj. Jel te zvala Aleksandra da je osemeniš, alo? Ovo ti i jaaa... Ljuti jevo... Ljuti, nevam ti držav. Tebi i meni jevo. Ja mislim, prijatelj, da on tebe nije dobro čuo, samo da znaš. Zaboravio sam mi prezime, moram ga pitati kako se prezio. Če ne popravio? Znam ja kako se prezio. Neću... Počinje na I. Kaže... Na I počinje. Na I, da. Gledaj, uvlači, berač, vidjera. Slušaj ti, berač, čekaj se, parkiram tu sa strane, da popričam u koju. Jel te zvala Aleksandra? Puti, bre. Idem popit malo kišjele.
Alo? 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 Nećemo 7 više ovih gumova, sve ćemo samo ZP hibride. I on će da bude dobar. Čudan, čudan neki mali. Taman, dok se vrati i eventualno dode još jedan red i gotovo. Dobro je, dobro je, dobro je. Pa nije mu loš rod, brate. Vidim svojica. Dvoro, bit će dva koša, dosta. Biće i više, brate. Dobro, dobro, čepaj samo. Olivere! Ovdje. Oj, Olivere! Moraš da vratiš berač da bi mogu da iskepuješ, znaš? Pa ću krasno. Mora se namestiš lepo tu. Jel te zvala Aleksandra? Eka. Nije. Koliko imaš u košu? Škilje, kardan. Andrić. Ajde, ne veze, možeš i tako, kreni ga, ajde. Neće, ne mogu da ga sklopim. Ako neće, ajde malo naprijed, čekaj. Na X. Smotan. Dobar, dobar, dobar. Odlično, odlično, sad digni iskip. Dobar, dobar, bravo. Gdje ćeš ovo da ti iskipujem, druže? Vidit ćemo, sad čekaj. Ima, vidio sam jednog da prodaje onaj elevator. Treba kupit, to nam treba, ali o tom potom. Sada je naprijed. Okej. Ljudi, ja ovdje kući. Ajde, teraj, brate, ti. Teraj kući, ja ću sačekam Gulija da ovo završi, idemo i mi. Svratit ću tamo, na samouslužnu perionicu s operem. Dobro, svrati. Oli, pozdrav Jadran, ovo je Aleksandru. Na I se preziva. Čut, nemaš čust. I V. Sjetit ću se, ne mogu sad, ali sjetit ću se. Ali nije Ivanović, nego drugačije. A znam da nije čisto preziv. Šta to turira? Berat, berat. Nije Ivanović, nego drugačije, isto na Iva. I na Iva, isto Iva, Iva. Sad ću da je pišem, čekaj. Ivanišević. Kako? Ivanišević. Nije, blizu si, ali nije, nije, nije. Čekaj, ne znam, nije, moram da je nađem.
Bate, ja. Opa, vide je. Krajiškinja. Jadranka Džepina Krajiškinja. Alex. Iva, eto. To je dovoljno, Alex. Alex. Opa. Oliver, da... volite takve. Ne, ali ne razumem ga, mjesto da je oplodi. To bude oplođivač, Oli, on je... Ne, zvala ga da ga osemi. On ti je Nevin Radić. Nevin Radić? Hoćeš gore ili dole da dođem, Olivere? Evo ti ovdje, ajde. Dođi vam. Ajde, evo si. Dobre. Evo reći se mrdaš od ato će da najedim ti samo iskipuj, to je to. Aj sad. Dobro ti je rodilo, e, ovdje. Zadovoljan sam, druže. Dobro, zadovoljan sam. Imaš, koliko tu ima, ovaj... 18 ari, druže. Na 18 ari imaš... preko 3 tone, druže. Dosta. Evo te, pa to je... Sljedeće godine ću više posijati. Imaš ti još jednu tablu, druže, tu kuruza, ali... Da, imam još jednu. Ovdje, šta ćeš ovdje, seješ ovdje šenicu i ječam, a? Mhm. Ajde da vidimo to... Pomoćemo ti ako ti treba, druže. Idem ja polako, ti me stiži, ajde. Kad budemo sjeli da Aleksandra uvesi pitu. Dođe ti pitao van. Otišao sam ja pitao. Dođe van. Evo sad ću čekati. Ovaj... Aaaa, gdje si ti, na njibi? Zađi iz traktora. Pošao sam. Oj. Kartan. Kartan? Vidiš kako se ispravio, si vidio? Da skine kardan. Ne možeš da skineš kardan, a da pipaš dole Jadranku to umeš, jel? Geoter ovaj kuruz jebo. Da pipa Jadranku za kardan? Da. I... Kaka je cena kuruz ove godine? Izvadi kardan i da Aleksandri da sigra s kardanom. A to lepo. Hoću da je skladišiš kod mene, Olivere. Vide kaka je cena. Ne znam, nek vidi Andrić tamo u prodavnici, je bogati. Imaš ti ideja da skladištiš to ili nemaš? Ne, ja. O, a jednak, hoćeš kod mene da skladištiš? O, ako imaš mjesta, moraj dok cijena imam, naskoči. Imam, pa, imam jebote, kako. Skoči cijena, prodat ću i... Imam mjesta, kako nema mjesta, druže. Imam za toliko. Mor. Ne je ti neka cijena ordere kukuruza? Biće ti u februaru tek dobra. Sačekat ću. Moram da siđemo u voda. Hajde kod mene ću. Opa. Ima ga? Eto narode, pomogli smo prijatelju Guliju da odradi posao. Ovaj, to je to za ovaj klip. Mi se vidimo u novoj epizodi već koliko sutra. Ja vas pozdravljam. Subscribeujte se, komentarišite sve ostalo. To, pozdrav svima. Adrić.